Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Čujem da hvališ se svima, da prijati moja daljina, da piju se najbolja vina, da umirem što drugi te ima. Čujem da zvijezde ti skida, čujem da kumove bira, a znam da meni se svetiš, na svaki moj pad poletiš. Pusti da vjeru gledalci. Pusti da verujem u to, a sada još jedna njegova pesma. Irza Kralju. Hej, ja sam opet ružno sanjao, neko sivo nebo jesenje, burmu u rukama neženje. Kažu skoro si navratila, kažu da si se podmladila, što se barem nisi javila. Svud u gradu moji drugovi, moja braća, moji kumovi, da ti svaka vrata otvore, da te čuvaju kao da sam tu. Dobrodošla ti svako tvoj, neka ti se dive prevedoj, ja ću da te dočekam u snu. Da si tu, kao da sam tu. Svud u gradu moji drugovi, moja braća, moji kumovi, da ti svaka vrata otvore, da te čuvaju. Dobrodošla ti svako tvoj, ti se dive predepoj, ja ću da te dočekam u snu, da ne kvari let, neka danđe ostane na tu. Bravo, Mirza! Dobrodošao, bolje Mirza, dobrodošla ona, a dobrodošli vi, poštovani gledalci, u emisiju... Tako je, sjajno je, Mirza, sjajno. Hvala sjajno. Puno. Pesme nove, sve lepše od lepše. Hvala puno. Evo prilika da evo, u ovoj genijalnoj emisiji strojišemo neke moje nove pjesme. I to uživo, što je najvažnije. Da. Tako je, pozdrav, još jedan aplauz za Mirzu Selimovića. Za jednog sjajnog momka, divnog čovjeka, koji je pronašao jedan svoj put na estradi, onako časno i pošteno se izborio za tu poziciju. Hvala puno, Žilimo. Pre, ja mislim, 10-11 godina. Tako, deseta godina. Pre deseta godina Mirza je došao, prijavio se za takmičenje u Zvezde Granda, ja se sjećam,
i tih dana, ja sam se i tad bavio više zvezdama Granda, pošto ova emisija nije postojala. I sećam se kako je onako došao skromno, fino, izašao na ovu scenu, otpevao, pobedio. Sve je bilo skromno dok nije počeo da peva. E, tada već sve nije bilo skromno. Tako, i onda je on pobedio, ali onako svoj put. Tiho. Estradni. Bez neke velike žurbe, strpljivo i vredno. I evo, zaista sam ponosan, Mirza. Hvala puno, Žile. Hvala. Si ovde. Veliko mi je zadovoljstvo. Hvala. Si zaista zasluženo i član ovog žirija. A što se tiče tvog pevanja, nemam šta da pričam. Evo, dragi naši gledalci, nadam se da je toplo vama u kućama kad nas gledate ovako. Mi ćemo se potruditi da odavde pošaljemo jednu toplinu punu ljubavi. I u to ime želim da pozdravim jednu posebnu gošću s koju zaista imamo čast da ugostimo onako sa posebnim zadovoljstvom. Molim jedan veliki aplauz za ovu divnu ženu i za čitav projekat Radna akcija, Tamara Spasić. Ja se nadam da ovo lice dobro poznajete i mislim, Tamara, tebe kad čovjek pogleda, prvo mora nekako da se nasmeje onako sa puno ljubavi, kao što te ja sad gledam. Hvala, Žile, i ja tebe isto. Evo, Marko i ja, dok ste najavljivali emisiju, uživali smo svaka čast. Gledali smo kako da preživimo ovaj januar. Da. Pošto je taj mesec od novih godina i ovih praznika, kako ćemo da dobacimo do 1. februara. Da. Tu smo pravili planove. Ali moram da vam kažem nešto. Ja, obično, kada ljudi tako pomenju moje ime, kažu, jao, mnogo vas vole moja deca, moji baka i deke i tako dalje. Najveći fanovi našeg Žike su moji roditelji. Verovao ili ne, Žile, majke mi. Moj tata je nabavio tvoj broj telefona i sad kad me je vozio ovde mi je rekao, ja sam hteo njega da pozovem, da ga zamolim da te pozove da budeš u emisiji. Živa istina. Živa istina, tako da si mu ispunio novogodišnju želju odmah. Hvala ti. Sjajno što smo ispunili želju tvog oca, ali sad jednu stvar moram zaista da pohvalim. I zaista vredi pohvaliti neke lepe stvari. I mi se trudimo da ističemo to u ovoj emisiji. Dakle, emisija koju ti radiš i se zove Radna akcija, i za one koji ne znaju, to je u stvari jedan vaš porodični projekat. Naime, ti sa tvojim suprugom i vaša ćerkica. Vi u stvari već, evo, koliko ste emisiju radili? Oko 200 kuća ste napravili, renovirali. Za koliko je to godina? To je 7,5 godina. 200 kuća, 200 porodica, oko 800 dece. Preko 20.000 kvadrata, to su neke cifre. Eto, pogledajte, molim vas, taj moment i moram nešto da naglasim, malo pre sam pričao sa Tamarom. Dakle, oni kad krenu na snimanje, to traje danima. Nije to kao ova emisija, mi dođemo u jednom danu, snimimo i do sledeće emisije. I evo, skoro ste se vratili sa četvoromesečnog snimanja uporedo i ne znam koliko je tu bilo već kuće u pitanju. I vaša ćerkica ide zajedno s vama. Vi živite tako, ako odete u neko mesto, verovatno u nekom hotelu, pa kad napravite pauzu, ona dođe ovde, pa onda u vrtić, pa ponovo sa vama. Pozdravi tvog supruga i još jedan aplauz za ovaj... Hvala, lepo, hoću. Za ovaj projekat. I stvarno hvala na poziv. Sjajno. Sjajno nešto, ali moram i ja nešto da kažem, pošto je Tamara ovde i Tamara je moja koleginica i nismo imali priliku često da se viđemo do sada, ali meni je zaista posebno zadovoljstvo da kao koleginica kažem da konačno na našim ekranima postoji prava osoba na pravom mestu. Hvala, zaista to radiš sa neizmernom ljubavlju i sa neizmernom spontanošću pre svega. Sve to što uradiš, da ne pričamo o rezultatima, evo koje je Žika rekao, i zaista izražavam jedno duboko poštovanje prema tebi, tvojoj porodici i svemu onome što ste uradili do sada i kao sjajnoj koleginici. Hvala najlepše. Bravo. I tu je naš nepromenjivi predsednik, premijer, Saša Milošević Mare. Dobro večer svima.
Dobrodošli u našu paradnu akciju. Tako je. Izbori su prošli, jel tako? A mi, da se ne bi stresirali, mi smo izbori ukinuli i nemamo mi šta da idemo na izbori, jel tako, Mare? Pa ja se trudim da ne smetam, eto. A naše? Nemam neka ovlašćenja, ali u okviru svojih ovlašćenja ponašam se, mislim, u skladu. U skladu sam sa ovom. Tako je, ekipa koja pobeđuje, ona se ne menja, bre, ne, bravo, Mare, moj lepi. Rezultati, dragi naši gledalci, govore o vrednosti njegovog predsednikovanja i moje asistencije kao premijera. Dakle, i dalje smo najgledaniji, i to upravo zahvaljujući vama, dragi gledalci, koji ste prepoznali ovo što mi ovde radimo, kao što ste i prepoznali ono što radi Tamara i tu jednu veliku i lepu jednu akciju koja ona radi. Ja sam samo htela da se pridružim tome i da kažem da je njena emisija zaista za mene najbolja emisija na svim kanalima, pošto ona je povremeno i odlazila na neke druge kanale, ali ubedljivo najbolja emisija koja postoji, najhumanija. I potpuno, ona je ozbiljan investitor postala, 200 objekata renoviranih, obnovljenih za samo 7,5 godina. A zamisli u ovom trenutku koliki onaj spisak ima majstora koji su sada trenutno najtraženiji. Znači ona postaje najtraženija i najpopularnija osoba. Apsolutno, apsolutno. Ali mi opet treba veza, Žik, za stolar. Opet se sve vrti oko Žika. Da, a Radoš, ako se ne varam, tako, Radoš se pita. Ja sam najbolji majstor. Tako je, Žile je ovaj rasadnik, između ostalog i najboljih majstora u Srbiji, da znate. Ja već počinjam sumnjom da Aleksandrovac ima oko 2,5 miliona stanovnika, ali da se to ne broji. Malo nas ima, ali smo pravilno raspoređeni. Mirza, sjajno pevaš. Sreća što je ovaj studio toliko visok, pa i možete tvoje visine da primi. I sjajno su te pratili, orkestar je normalno perfektan. Dragana, super izgledaš i dobro nam došla. Apsolutno, naša prva dama. Oplav za našu dragu, Dragani. Jeste, bila je. Bila si mi bolesna da odam od emisiju. Malo, šta da radimo? Si mi se popravila, dušo. Nisam se popravila, nemoj tako. Ne, mislim što se tiče... Ja mislim da je izgubila malo. Pa jesam u bolesti, čovek malo izgubi. Bolest nekad ima prednosti. Što kažu, tenula si malo, što kažu kod mene u kraju. Da, to je tu. Ali dobro, mi smo sad u drugom krugu. Još uvek i naši kandidati su spremni, nestrpljivo čekaju da izađu na scenu i ajmo da vidimo ko će biti sve večera sa nama. Ja sam Dragan Subotički, imam 65 godina. Dolazim iz Bečeja, jednog mesta pored Novog Sada. Nije daleko od Novog Sada. Oženjen sam, imam tri ćerke velike, evo jedna je tu sa mnom. Ne znam šta bi te pitao, jedva čekam da počneš da pevaš. Evo, žiri je tu ispred tebe. Hajde ja onda pjevam, pa me pitaj posle. Tako ćemo. Vesta, sve je prema očekivanjima vašim kod nas ovde, je li tako? Sve, apsolutno, fantastično. Imali ste probu, pevate zahtevnu pesmu, to je bilo na probi u redu? Jest. Gde mu dođe Gloster? Bojene, evo odmah je bilo pitanje od Milica, gde se nalazi taj Gloster? Ne, ja sam pitala gde mu dođe Gloster. Sad ćete vidimo. Kaže Mili. Da, jugozapad Engleska. Pošto je ova jedna domaća emisija, ja da kažem, došla sam da... ispunim svoj životni san i da povedem Žiku u Švicarskoj. A reći ću razlog zbog čega. Bravo, videli smo naše večerašnje kandidate, a sada ćemo videti šta nam je u svom profilu i kako je pevao naš kandidat koji otvara večerašnju emisiju. Moje djetinjstvo je bilo super i ja sam, ajmo reći, i ponio iz tog djetinjstva ajmo reći, taj neki mir i ljepotu onog doba i to mi je drago što sam uhvatio, ajmo reći, tih par godina koji se sjećam i da budem pionir i da budem dio te neke manifestacije. Trenutno se bavim apsolutno muzikom i najveći dio života sam radio to, a usput sam povremeno neki lokal držao ili videoteku ili tako nešto u ono vrijeme kad je to funkcionisalo. Sretan sam zato što nikom ne zavidim. I kad pokušam da rezimiram nečiji život i kažem ono, nađem to i kažem to ja ne bi nikako. Bez obzira što ovaj šta god da ima u životu. Zadovoljan sam i s ovim što sam ovde danas. A bio bi prezadovoljan i presretan i da pobjedim, naravno. Znači nisam sad toliko ni skroman da kažem ono, ne, od nule pa do kraja sve što može da se desi, nek se desi.
Ne znam šta bi te pitao, jedva čekam da počneš da pevaš. Evo, žiri je tu ispred tebe. Hajde ja onda pjevam, pa me pitaj posle. Tako će, tako ćemo. Sad čitam ovu vašu biografiju. Pa to je tako jedno veliko bogatstvo. Vi ste toliko toga napravili, prošli. I jedva čekam da vas čujem. Šta pjevate? Tako ti je mala. Tako ti je mala, moja kad ljubimo sa. To će biti nevjerovatno. Kulke čuti na nulice, odvisne na ogrlice. I kolače i bombole za poljubac za čudac i da. Na kraju kad ti kažem, molim te, ne vjeruj mi, lažem te, čako ti je mala moja, kad ljubi bosara. Dobro večer. Moje ime i prezime je Arman Morankić, dolazim iz Brčkog. Imam 45 godina. Zanima li vas još nešto? Ne? Ok. Mene zanima. Može. Armane, dobrodošao. Ja se izvinjam, ja sam prvi put žiri, inače, u životu. I nije to baš neka zavidna pozicija, pošto bi ja za sve glasala. Inače, vjerujem da nije, vjerujem. Gledam ovaj profil vaš. I zadivljena sam stvarno. Prvo zato što smo tu više manje negde generacije. Ja sam pionirka i pamtim neko bolje vreme. I vidim stvarno da ste bili svuda. Gde vam je bilo najlepše? Jel pamtite od ove silne karijere kad ste pevali? Jel negde možda u regionu, jel postoji neka najzabavnija ili najzahvalnija publika? Teško reći, ali najljepše mi je kad mi je lijep u Brčkom. A pa dobro, lepo. Lepo. A u tom Brčkom... Ja to pobijedit odakle si pošao. Bravo. Ta pobjeda je najbitnija. Bravo, pa u Brčkom ste i... Evo ja bih pozdravio moje brčake koji me stvarno podržavaju jako puno. Pa jeste, pa evo ga. Dobro, mi smo komšije, tako da ja Armana poznajem. Mislim, ne znam da li smo se negdje onako, možda par puta smo se negdje sreli onako u putu. Pa i više smo znali jedan za drugog tako što smo svirali po istim klubovima. Tako je. I gdje su hvalili jednog i drugog i tako dalje, jedni mene, drugi tebe. Tako da Arman je jedan onako jako talentovan, markantan tip. Koji, za kog sam ja čuo još prije nego što sam ja počeo da se profesionalno bavim muzikom, tako da evo, drago mi je da si ovdje zaista i želim ti svu sreću. Tako je. I ja sam čula da ste bili vrlo nestašni kada ste bili mali. Katastrofa. A imate blizance? Imam blizance koji su... Pa kakvi su oni bili kad su bili mali? Kad bi 8 bilo, ne mogu mi parirati. To kažu, mislim, prijatelji, familija od roditelja i tako. A je li oni vole da pevaju, vole li muziku? Ne. Ništa. Erdogan studira, mislim, na likovnoj akademije, a Ardija na komparativnoj književnosti i oni samo to. Svaka čast. Pa samo to i zanima i ništa. Umjetnici. Svaka čast. Jedno čekam da vas čujemo. Nemoj da se smiruješ sad na sceni, molim te. Nemoj sad da se smiriš. Onda sam već krenuo. To ti kažem. Šta slušam, Armane? 21. vijek. Odličan izbor. Samo napred. Tako je. Pa ste dugo radili zajedno? 4 godine smo radili zajedno, znači najlepše iskustva i mogu da kažem slobodno najlepši period u mom životu. Ja savršeno živim u savršenoj laži, imam sve što ima cijenu, a srce svoje draži. Pune sobe loše rame za tvoju dušu vijek. Dobro došao u 21. vijek. A gdje ljubav jeste od moga oka sakrili? A gdje su ti komači moje sreće, sad ste zaspali?
da se rodim, ja nisam ti, oh-oh-oh. Loše mi je, pratit će me ponovo. Tako ima dobru energiju. Radite sad zajedno? Ne, ne, ne. Ti živiš u Beogradu? Živim u Beogradu, da. A on je u Brčkom ostao? U Brčkom, jesestveno. Pre 15 godina smo radili zajedno. A, ti ćeš 15? Ne mogu da verujem da je toliko već prošlo, ono... A, nema. 20. Tek smo počeli. Tako je. Ja savršeno vidim, u savršenom mraku, kad ponestane mi sunca, daju ga na slavku. Bez ove loše robe za tvoju dušu je dobrodošao u 21. vijek. A gdje je ljubav, gdje ste od moga oka sakrili? A gdje su ti kovači moje sreće, sad ste zastali? Ja nisam tio tako da se rodim, ja nisam tio, oh, oh. Loše mi je, pratite me ponovo. Pošaljite mi odgovor, da ne umrem u zabludi. Šta ću ja na svijetu tom gdje ima srca manje nego što ima ljudi? A gdje je ljubav, gdje ste od moga oka sakrili? A gdje su ti kovači moje sreće, sad ste zaspali? Ja nisam ti od zakona se rodim, ja nisam ti, oh, oh, oh. Loše mi je, pratite me. Bravo! Bravo, bravo! Bravo, Armine! Ja se uopšte ne čudim što ste se vi i Mirza uzajemno hvalili. Apsolutno. Ne čudim, pa da čujem. Mirza, jel nastavljaš? Jel nastavljaš u istom... Evo, ja onako u istom tom nekom tonu. Tako je, da. Armane, pričali smo sad gore. Mislim, kod Armana nema zime, samo dobar, ono, pametan izbor pjesama i to će sve da grmi. On je energičan, tačan, pretačan. Jednostavno, u ovoj muzici koji on izvodi, on je tu svoj na svome. I drži se tog svog nekog pravca, pametno biraj pjesme i do kraja idemo i to je to. Bravo. To je to. Dogovoreno. Bravo, Tamara, izvoli. Apsolutno, apsolutno. I energija koja je strašno važna na sceni, dugo pevate, tako da nema treme, ali već kada ste uspeli da vaspitate tako divne velike dece, šta da pričamo mi o pesmi, stvarno treba samo da uživate. Bravo, Mara, izvoli. Meni je bilo odlično, zaista. Imao sam ovaj utisak da, ono, da sam, kad si se pojavio, da me ne razumeš na loš način, nego upravo obrnuto, ovaj, imaš tu konstituciju strongmana, onako, znaš, kao sad će da uvati da one gume valja, prebacuje, ali si tako otpevao da bukvalno si opravdao to očekivanje te snage koja dolazi ovako vizualno od tebe, tako da čestitam ti, sjajan nastup. Rekaj, to znači je na svom mjestu. Sjajan, sjajan nastup, zaista, sjajan nastup. Sve je spojeno i sve je sjajno, a bit će i u ovom revijalnom delu, koliko sam uspela da čujem dok je Žika razgovarao sa kolegom. Tako je, lepo si rekla, samo želim da ga predstavim, Vladan Milovanović, molim pozdrav za ovog momka pored mene. Inače, Vladan i Arman su drugari i čak su jedno vreme svirali zajedno. Ja sam umeđu vremena dok je pevao već to ispričao se sa Vladanom. Tako da, ja jednak, u stvari čekam da vas vidim na sceni ponovo. Posle 15 godina, Vladane, ajmo na scenu, Vladane. A nama se, dragi gledalci, sprema pesma. Jedna divna pesma. Svima će prijati nekako s proljeća, koju je u stvari u originalnoj verziji otpeo Kemla Monteno i... I Crvena jabuka. Je li tako, Vlado, Divlja, ja mislim... Ne, ne, Crvena jabuka. Crvena jabuka. Tako, imali smo dosta verzije ove pesme, ali sad imamo dva sjajna momka na sceni. Divna emisija, divna noć, puno osjećanja, lepa pesma. Uživajte, dragi naši prijatelji. Ajmo, najbolji orkestar. Ajmo! Ne
nekako s proljeća uvijek meni donutra neka čežna tamna tiha mudrost dana spuštam ja stare kofere na perone sudbine to je miris zranih godina moj kaput baš je težak najdraža nekako s proljeća ja se sjetim starih drugova probudem se u meni svi dernici pijani tad nosim stare cipele one znaju tvoje ulice to je boja crno-ponoćna moja duša baš te voli najdraža i opet taj osjećaj samoće kad neće nikog mene krene i hoće i opet mrakom svoje pjesme bojim i pijano želje za usnama tvoji sad sam ti odludila nekako s proljeća sad sam ti odludila bez tebe s proljeća Sjajno, dragi naši gledalci. Evo dva drugara na sceni. Posle 15 godina ponovo pevaju zajedno. Ali je sjajna pesma, bravo. Nekako s proljeća sjeti mene nepravda na pobjede poraze i sve lažne obzire napravim račun praštanja popijem pusta mašanja to je ukus lijepog kajanja moji kapci baš su teški najdraža nekako s proljeća noć mi oči otvara pjevam sam da uhvatim nema dana da ne izludim a hoću da te vodim ja tragom sunca jugom maslina to je dodir tvojih bedara moja duša baš te volim najdraža i opet taj osjećaj samoće kad neće nikog mene krene i hoće i opet mrakom svoje pjesme bojim i pijano želje za usnama tvojim sam sam ti odludila nekako s proljeća sam sam ti odludila nekako s proljeća sam sam ti odludila nekako s proljeća sam sam ti odludila bez tebe s proljeća. Hvala, hvala. Hvala ljudi. Bravo. Kako je divno čuti ovu pesmu, pa čini mi se u svakoj emisiji kad bi bila, ne bi bilo na odmet, posebno u ovakvom izvođenju i naravno za orkestar. Bravo. Svaka čast. Svaka čast, Armane. Svaka čast za kolegu. Vidimo se na kraju emisije. Idemo dalje. Čeka na sljedeći kandidat. Hajmo da pogledamo ko je. U osnovnoj školi ja sam... Svi su ono zamišljali, kad god me vide, svi su zamišljali ova će biti ili pevačica ili frizerka. A ja kod kuće, što kažem, ja uvijek, moj prvi bend je bio usivač. Kad god uzmem da čistim, ja uvijek pevušim i moj idol je bila Lepa Brena. Kad god me majka istuče, ja kažem, sad ću ja pismo napisati Breni, ja
idem da budem njeno dete i gotovo. Od 14. godine sam počela da pevam. Imala sam neku familiju, dva brata koji su svirali. Sa njim sam malo tako počela da pevušim isto iz škole, malo po neke dečije festivale. I onda sam otišla sa mojih 19 godina i onda sam pevala 5 godina u Turskoj. I ovo mi je bila najveća želja posle toliko rada u mom životu koji se bavim sa muzikom. I volila bih da nešto ostavim iza sebe, da moja deca da vide da sam ja nešto uradila. Pošto je ova jedan domaća emisija, ja da kažem, došla sam da ispunim svoj životni san i da povedem Žiku u Švicarskoj. A reći ću razlog zbog čega. Rekli ste da vam je želja da makar jednom se pojavite na TV-u i na toj sceni. Pa kakav je osjećaj? Tači. Ja sam rekla, to je sve... Prvi put sam to doživjela kad sam prvog sina rodila. Kao što sam rekla, sve to je pred čime drhtiš, a čemu se diviš. To je tako zaista je. Drugi put, treći put u mom životu. Neopisivo osjećaj, ali tako? Tačno. Pogotovo na ovoj vini. Tačno, tako. Hej, Perice, moja Perice, zavoli me bar malčice i ljubi me dok ne isprazniš sjećice. Hej, Perice, moja Perice, ne pucaju sve babice i lomi me kao gračice sjećice. Dobro veče. Dobro veče. Ja sam Dragana Suljkanović iz Makedonije. Malo me ovaj video pogodio emotivno. Jedan veliki pozdrav za ovu predivnu publiku, za ovaj predivni žiri, za ovaj predivni orkestar. Žiko, za vas više. Nemam šta reći, ja sam u velikoj dilemi. Šta si? Joj, čekaj. Imamo veliki problem. Kakav duša, odmah mi objasni. Ovako, ja mislim da se ljudi sećaju prvog mog nastupa. Prvo, da kažem što je najbitnije. Imala sam puno pitanja kako je bilo, šta je bilo, ovo, ono. Ja sam samo rekla da sam ovo platila, ne znam koliko, ovo ne bi se... Ne bi bilo ovo. Čekaj mi polako, bre, Dragana, šta se uzbudila? Bre? Ne znam. Čekaj polako, daj jedan aplauz. Šta ti je, Dragana? Ja sam mislila, Žile, ja sam mislila da ima dilemu da li da vodi tebe ili Mare te u Švajcarsku. Tačno, upravo to, rekao. Tamara. Eto, vidiš. Poštovanje, Tamara, i prema vama. Poštovanje. Morat ćemo ugovori sa vama, ja mislim. Pa, s obzirom da ste krenuli da pevate uz usisivač, ili ćete kod mene u radnu akciju, ili ćete sa Žikom i Markom. Ja sam jedino siguran da radna akcija ne treba u Švajcarskoj, to znam sigurno. Da, ali imamo problem, sad je 50-50. Mesto jednu kutiju ja moram dvije nositi sada. Ne razumem, objasni. Pa za priloge. Pa eto bio je dogovor Žika da mi napravimo neki kao humanitarni koncert. Dobro. Kao sa Tamarom, možda ćemo se dogovoriti da to negde priuštimo. I sad ljudi zovu, kaže Dragana, pa a gdje je Mare, pa ovo, pa ono, 50% Žika, 50% Mare, rekao ja ću dvije kutije onda nositi, ko poljubi Žiku njegovu kutiju, ko poljubi Mare. A, po 50 evra? Tako, 50 franaka. Po 50 franaka? Tačno. I ono dođe poljubi 50 u kutiju. Pa da. I onda ćemo, i onda ćemo sa Tamarom da se dogovorimo. I onda uzmemo kutiju i damo Tamari da napravi neku kuću. Baš može. Tako, upravo tako. Samo da znaš jednu stvar. Moj Žiko, bilo bi dobro da skupimo za prozor ti i ja da znaš. Ne. Posle ove emisije, vidi, dižemo mi cenu. 100 franaka. Nismo mi bre laki muškarci, bre, vidi. 100 franaka ima. Nego šta? E se slažeš? Slažem se, naravno. Evo, dušo moja, prvo ti kažem, dobro izgledaš, utegla si se. Hvala dobro. Puno. Super izgledaš. Nisam smršala sam od treme, nisam ni jela ni spavala nikako. Evo, živi, izvolite. Evo, još jedan aplauz do Božićnice za našu Draganu Suljkanović. Opusti se, dušo bre. Dobro večer, Dragana. Dobro večer. Ja sam ona leva kutija. Govorim iz kutije upravo, tako zvučim, ali dobro. Kako ste?
samo polako. Pa uzbuđena žena. Dobro je. Ja, mogu reći čim stojim na nogama, dobro sam. Ja stalno govorim da ne treba ta uzbrdica pred scenu da bude. Znaš, ljudi se zadišu prosto, znaš, treba sa ravnog da dođe. Da, tirzu da pošaljemo, da pridrži žena. Što bi reći kod nas, opusti se Bona. Bona, da. Reakcije na prvi nastup kod vas gore, pretpostavljam u Švajcarskoj, da je bilo više reakcija, je li tako? Neverovatno. Ja kažem, znači da smo platili reklamu ili da ne znam šta sam uradila, ne bi bilo to što je ovo, znači totalno nešto, neki preokret, neverovatan. A kako se vama dopao vaš nastup? Predivno, predivno. Ja sam rekla, to je jedna emisija sa puno ljubavi, puno emocija. Jedna toliko domaća, topla atmosfera da to se ne može rečima opisati. Ne, i nećemo rečima, nego ćemo pesmom. Ne može, to treba neko doživjeti. Pesmom ćemo da opišemo, a vi nam recite šta pevamo večeras. Pevamo večeras od Cece, drugarice prokletnice. Može, samo napred. Neka si joj rekla, ajmo. Neka si joj rekla. Ajmo opisati. Najbolje druge, ko sestre rođene. Da ljubiš iskom, ja nisam znala, krila si od mene. Bile smo nazve najbolje druge, ko sestre rođene. Da ljubiš iskom, ja nisam znala, krila si od mene. Kažem, Žile, vidiš i sam da je stvarno vrh, nema ta drag. Vi radite zajedno, tako? Radimo zajedno u Majamiju. Kaka bre Majami, bre? U Majamiju, u Lucernu, brat. A, Majami, ne, u Americi. Sve moje tajne dobro si znala, sve sam ti pričala. Ti nisi htjela da budem doma, ti si me izdala. Tajne dobro si znala, sve sam ti pričala. A ti si htjela da budem ona, ti si me izdala. Drugarice, prokletnice, šta učiniti? Šta ti znači u životu žaka ljubavi? Bravo! Dobar čestaj, bravici! Bravo, Dragana! Je li sad lakše? Hvala, malo je lakše. Malo je lakše, sigurno da je malo lakše, a mislim da će sada biti mnogo lakše kad čujemo šta Mare kaže. Pa, nekako mi se javlja, ne znam da, zašto. Da, jasno mi je. Leva kutija. Da, da. Nije se čula ta trema kao što sam se ja uplošio da će se čuti. Mnogo je sigurniji nastup bio nego priča pre toga. Tako da čestitam na drugom uspešnom nastupu, Dragana. Hvala lijepo. Bravo, Tamara. To je iskustvo kada ne pričam prva. Od sad me Gago pitaš uvek prvu. Jer sam ovo ja htjela da kažem. A dobro, dobro. Malo sam se bila uplašila, mnogo ste bili uzbuđeni, zadihani i onda zna glas stvarno da igra malo ili svaka čast, odlično se, ipak govorimo o amaterima. Dakle, zaista svaka čast i televizija i gledalište i sve. Divno izgledate i divno ste zvučali. Hvala. I raspevala je odeljenje, što je odličan znak. Yes. Bravo, Mirza. Vidi se da Dragana uživa zaista na sceni, da je veliki emotivac. Hvala. I zaista od srca mi je drago što eto vidim ovdje da je Draganin san bio da se pojavi jednom
na televiziji. Evo, ovo je već drugi put, tako da pojavljivaćete se vi još sigurno. Tako da želim vam svu sreću. Nadam se, hvala vam od srca. Divno je, živi se san. Jedna od mnogih u ovoj emisiji. Žika je već nekako, čini mi se, predstavio u toku pesme, ili se ne varam? Jesam, predstavio sam Stevu Jovanova. Molim aplauz ovog momka pored mene. Inače, to je prijatelj i kolega Draganin. I oni zajedno rade u jednoj kafani, kaže, ja ga pitam, gde radite, kaj je u Majami? 1001. A čekaj, Majami? Stevo, dobroveče. Dobar večer, Žile. Želim da pozdravim cijelu tvoju ekipu i ovaj lijepi orkestar, stvarno. Jedan aplauz ako može, stvarno. I za ovoga našeg basistu, a naravno i za Draganu i za sve nas, jel? Eto, radimo zajedno već dugo, dugo godina i ovaj, tako da ne bi imao šta da puno šta da kaže, malo sam i ja uzbuđen, izvinjavam se. Kaže Steva, i on kaže, imam i ja trebu. Rekao, dobro, Stevo, pusti se. Ali vidi, osjećam jednu sjajnu energiju ovde. I prosto si prenala tu uzbuđenost i tremu i na Stevu. Ali ima jedna osoba koja uopšte nema tremu, a to je tvoja prijateljica. A to je gospođa Sofka Karanfilovska. Ona nema tremu, zato što je ona ozbiljna gazdarica, inače, jedne lepe kafane ili restorana u Švajcarskoj, je li tako? Kako zove? Da, kod Solence na Pičenci. Kod Solence. I Tref se zove, je li tako? Tref u Badragacu, Badragac. U Švajcarskoj, da. Gde beše Badragac? Badragac, to ti je negde do Sarkovca. Kod Kraljeva dole, nije? Ne, između Kura i Badragac. Sargansa. A Sargans i Kur, da, dobro. Sargans Badakac, i Kur. Kako? Bardagac. Badragac. Badragac, Badragac. I šta je mu taj Badragac? Pa ima kafana naša, ti držiš naša, to? Naša, samo naši dolaze, ovako poput Dragane. Ona i prva počela kod mene kod da tebe? Peva. Da. Je li ima ćevapi u Badragac? Nema, ne radi. Kako bre, nema ćevapi? Ne, kakvi ćevapi, šta će mi, nema tu para. A kad vi dođete, možda biti. Nema, ono, kuhinja, samo muka. Žele, ti kad dođeš, ja ću tebi, ne ćevapi, šta ti hoćeš? To vidi, u Badragac ima divo. Tako je, nećemo ćevape da jedemo. Vidi ovako, super, sjajno, došla, vi ste zajedno došli iz Švajcarske. Da, sino smo stigli. Ja moram samo još nešto da kažem. Kaži, dušo. Moram jednu moju dragu gospođu, koja je specijalno došla zbog mene, ovdje u prvom redu našu Nadu Korać. To je jedna isto draga moja osoba koja me prati sve ove godine. A sticam okolnosti, to je također i moja prijateljica. Nada koja živi u Cirihu i koja, moram da kažem, ovo zaista nije reklama, jer je to istina, svi koji su bili u Porto Novom nisu mogli da zaobiđu Nadin restoran, koji je nešto najsavršenije što postoji na Crnogorskom primorju. Tako je, Nadu, pozdrav, Nado. Bravo. Dobro, sjajna podrška. E, sad ćemo da vidimo da li su oni dolazili džabe ili nisu. Dajte meni ovaj mikrofon. Ajmo, Stevo, vidi ovako. Sad kad izađete na scenu, pošto vi pevate zajedno, ili tako? Molim vas ovako, zaboravite ovaj studio. Zaboravite da sedi žiri ispred vas. Zaboravite i ljude koji vas gledaju. Hoću da vidim kako to izgleda kad ste vas dvoje tamo u kafani. E, to ću da vidim. Probat će da žile. Ajde, Stevo, a nama se sprema pesma Jugoslovenka. Bravo! Dragana Sunkanović i Stevo Jovanov. Ajmo, rokeri! Lijepa djevojko, ko ti rodi oko plave dno, ko ti dade kosu zlađanu, ko te stvori tako vatrenu, ko ti dade kosu zlađanu, ko te stvori tako vatrenu. Oči su mi moj, Petra mi je duša slovenska, ja sam Jugoslav.
tebe. Da, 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 da. Dobro da. Beobre snima. Dobro. I sin mu dobro svira, sin njegov isto. E, sjajni su, majke. Da, da. Gle. Stevo, kralju, glej. Odakle si, lijepa ne znam ko, jesi krala sunca bijelilo, gdje si pila vino medeno, kada ljubiš tako slađano, gdje si pila vino medeno, kada ljubiš tako slađano. Oči su mi Svetna mi je duša slovenska, ja sam Jugoslovenka. Oči su mi more Jadransko, kose su mi klasje panonsko. Svetna mi je duša slovenska, ja sam Jugoslovenka. Ja sam Jugoslovenka. Bravo, Stevo! Bravo, vidi! Moram da kažem da sam uživao dok sam gledao ovaj nastup, ali moram, vidi, meni ne mogu da sakrijem oduševljenje sa Stevom. Tebi svaka čast. Puno, puno ti hvala, Žile. Ovo je naša živa legenda, ljudi. Mare, izvini, ne mora se ljubiš. On će imati više malo moža u kutiji. Ne mora se ljubiš. Hoće 100%. Je, ovako, sad ću da vam kažem šta ću da uradim. Vidi, ovo će biti jedan ozbiljni izređenje. Dušo, idi slobodno tamo kod tvojih drugara. Stevo, stani tu. Toliko me je dirnulo tvoja neka iskrenost kad smo malo pripričali. Onda sam video tu tvoju želju. Video sam kad si izašao ovde na scenu. Onda si se ovde sjajno potrudio, peo si jedan duet, jednu sjajnu pesmu, ali ja ovako, sad ću ti pružiti priliku, ovo prvi put radim u ovoj emisiji, pružit ću ti priliku da otpevaš ti na ovoj sceni ovde nešto, šta ti hoćeš. Stevo, ovo računaj kao audiciju. Jaj, hvala vam puno. Može li lipe cvatu? Pa može, naravno. Jedna strofa, ne mora da se... Ne, ne, ne. Cijelu pesmu. A da li ja smijem reći još nešto, Mare? Žile, pošto se stvarno vrh vrhova. Dragana, izvini, puno izgledaš lepše uživo nego na televiziji. Nemoj da se ljutiš, mada si na televiziji. Ne, daleko od toga što bi se ljutila. Slušaj, ste. Hvala vam, stvarno. Momci, lipe cvatu, jel može? D-mol. Jel može iz D-mola? D-mol, može? Ovo je iznenađenje i za orkestar, i za Stevu, i za vas. Stevo! Nikad neću zaboraviti ovo. Ajde, mili, uživaj moje zadovoljstvo. Lipe Catu! Da vas čujem sve. Eto, Stevo! Stevo Jovano! Ljeto ide, kako si mi ti? Gdje si, s kim si, da mi je znati? Koli mi te ugrijavao, dok je zimus snijeg padao? Koli mi te ljubio? Grom ga ljubio. I baš me briga, gdje si otišla? Rana ti je Jugoslavija, a baš me briga, nisi djete, se u korist tvoje štete, samo tvoje. Yeah.
zaklinjem se dušom i Bogom. Kri ovom mojom seljačkom. Pa klunem ti se i umreću, ali ja te tražit neću, neću, neću. Steo, moj, dobri. Ne kubrem sutra večeras od Marijini, žao. Daleko bilo. A, bravo, joj, sjajno. Vidi, osetio sam tu tvoju želju. Prosto sam osetio. Ne kubrem odmah, evo sada. Ne znam više šta bih rekao. Pozdravim ovu lepu publiku i ovaj najlepši orkestar i ovoga divnoga momka Žiku i njegovu emisiju. I sve one koje nas znaju. Hvala ti, Dragana, hvala Žiko, hvala svima, Mare. Tako je, mili, neka ti ovo da još jedno samopouzdanje i volju da uživate i zabavljate te naše ljude gde vi to svirate. Ne, ali znaš šta, posle ovog nastupa slobodno Stevo spremi i ti kutiju za tebe, znaš, tako je. Ajde, vidimo se, znači. Ajde, evo, dragi naši gledalci, idemo dalje da vidimo ko je naš sledeći kandidat. Molim prilog. Ja sam uglavnom taj koji dođe i radi i ne hvalim se puno ni šta znam ni koliko znam. Ljudi to sami ocene i vide. I to je otprilike to. To da se hvalim nisam puno naučio. Svirao sam sa raznim kulturno-umetničkim društvima. Svirao sam sa bendovima i pevao i svirao bukvalno svugde. Radio sam u trgovini. Radio sam kao dostavljač, kao, to sada prevedem na srpski, to je kao pomoćnik glavnom električaru. Da, to je u Engleskoj. Znaš šta ću ja da budem? Stari svat. Tako, ja ću budem starojko, bre. Možeš, možeš. Tako je, vodim računa da prođe zabava kako treba. I donećemo ti nas dvojica za poklon dve kutije, da znaš. Evo, žiri, izvolite, još jednom najava. Bojan, velikinac, je li tako? Tako je. Evo, izvolite. On se prejedao više puta. I sad smo ga metnuli dijetu. A to je ovo što smo imali naviku da idemo po ove biblioteke. Znate te biblioteke tamo? Da, da, opasno. Jeste, tu smo mi malo i onda smo odlučili da naše đavolove malo stavimo na dijetu. To je bibliotekopatija, da znate. Evo, malo, evo. Ali generalno svaki čovjek ima te, tako da je to sad. Znači, ovde toliko ima emocije i ljubavi. I vama hoću da kažem, pričala je moj kolega o vašem izgledu, što moramo da napomenemo, osim pevanja. Da li je to spoj sporta i ljubavi što vas kroz život tako prosto... Što vam duh izbija, pa ste tako mladoliki. Malo šudna kombinacija, onako sport i muzika. Voditi zdrav život, ali biti i... Nisam jedini, sigurno nisam jedini. Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda, od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Imao sam i par engleskih svirki po tim pubovima, da. Imao sam, ma 5-6 pubova sam radio. Jednostavno bih želeo da se pojavim, eto, da ljudi vide, nek sami ocene moje pevanje i moj nastup i ovako kakav sam kao osoba. Jednostavno da se predstavim širem auditorijumu. Dobro večer, Bojane. Gdje mu dođe Gloster? Bojane, evo odmah je bilo pitanje od Milica, gde se nalazi taj Gloster? Ne, ja sam pitala gde mu dođe Gloster. Sad ćete vidjeti. Kaže Mili. Da, jugozapad Engleska. Jugozapadna Engleska. Jeste, to je veći, bliži grad je Birmingham. Oh, you speak English? Yes.
Oh my god. Yes, of course. Okay. Pitanje je zašto se ti do sad nisi ženio? E, to ne znam nije na to da odgovorim. Koliko imaš godina, bre ti? 45. I još se nisi ženio? Ne. Imaš li nameru? Imam nameru. A rekao je čovek, rekao je čovek. Ne može u Englesu, mora se vrati u Vrbas. Dajte vina po čulo, dajte cigane za sto. Nek sviraju, nek me razvole, kad me njene oči ne vole. Dobroveče svima. Moje ime je Bojan Boki Velikinac. Dolazim iz Glostera, iz Engleske. Imam 45 godina. I prvo bih želeo da pozdravim sve u studiju. Imate velike pozdrave iz Glostera, iz Engleske. Kompletna ekipa emisije Nikad nije kasno. Posebno Mare, Žika i posebno Dragana. E, bravo. Odmah ću da te ćapim na početku. Izvinite, žiri. Prošli put kad si bio tu, mi smo ustanovili, tvoja majka je bila ovde, gospođa Željka Šakić, molim apravu za Željku. I mi smo objavili jedan konkurs. Pošto si ti dugo izbjegavao taj brak, i sad si se ovako malo stasao, sredio si se tamo u Engleskoj, napravio si posao, imaš dobar zanat. Mi smo objavili konkurs. Hoću da čujem izveštaj da li je to bilo uzaludno ili je dalo neke rezultate. Apsolutno rezultata ima. Ne bih još otkrivao. Stari. E, pa sad. Pa čekaj, mili, pa sad. Žika, ti zna šifru za Facebook, da znaš. To nisam on znao. On ništa ne priča na pamet. Slušaj, ajde mi kaži pre nego što te žiri prihvati. Dakle, rezultati su bili pozitivni i se javljaju da ovaj... Apsolutno. Otprilike nekih 40-ak, možda i više prijava je bilo. Čekaj, jesi ti to malo razabrao? Jesi odvojio ono prvoj ekipu? Ima jedna ozbiljna. Bićeš obavešten sve na vreme. Jedna se do sada izdvojila onako. Bićeš obavešten da budeš kum. Majka, će ga želimo do kraja sezone. Naravno, Žiko, još da budete kumovi. Evo ovako, slušaj me. Za sad je Boki i 40 razbojnika, znaš. Vidi, ako bude izašlo na dobro, ja se nadam. I ja isto. Ja ću dođem ti budem kum gore u Engleskoj, onako drugi krum. Ne mogu budem prvi, imate vi vaše kumove. Dobro, možemo se mi u Srbiji venčat. Slušaj, znaš šta ću ja da budem? Stari svat. Tako, ja ću budem starojko, bre. Može. Tako je, vodim računa da prođe zabava kako treba. I donećemo ti nas dvojica za poklon dve kutije, da znaš. Može. E, evo, žiri, izvolite, još jednom najava. Bojan Velikinac, je li tako? Tako je. Evo, izvolite. Dobro večer. Dobro večer, Bojane. Dobro večer, Mirza. Evo, Žika mi uzeo baš riječ. Sva pitanja. Ovo sam baš htio isto sve da pitam. Tako da, drago mi je da te vidimo danas ovde. Hvala, takođe. Htio sam da pitam kako sada, jel putuješ iz Engleske ovamo kad je misija, jel si više sad tu ili... Putujem. Putuješ. Uzmem par dana slobodno iz firme i... Ovi tvoji te razumiju, vjerovatno, iz firme. Apsolutno, jako im se svidjela emisija. Moji šefovi su svi Englezi. Apsolutno su oduševljeni s emisijom i sa svime i samo kažu... Odlično, eto. Nema problema za slobodne dane, samo idi i snimi novu epizodu. Dobro, baš mi je drago. Bravo. Kako se zove to preduzeće? G-Tem. Kako, G? G-Tem. G-Tem, tim. Tem ili tem? Tem. Šta radite vi? Pravimo delove za šasije automobila. Varimo. Evo, robotsko varenje. Reklama za G-Tem, pozdrav od nas ovde. Ja, majstora, ne mogu da pobegnu. Nema. Reci nam, Bojane, šta ćete nam pjevaš danas? Za danas sam spremio Oči jedne žene. Sjajan izvršaj. Za sve žene sveta i za jednu posebno. I za jednu posebno. I za jednu posebno. Te oči jedne žene, sad su ljubav moja, sad su radost moja. Ne mogu bez nje. Ajmo, momci, uživajte, dragi naši gledaci. Thank you.
kad smo se upoznali, volim te, volim ja. Od kad smo se upoznali, srećan sam, srećan ja. Voli me, ljubi me, jer te moje srce želi. Voli me, ljubi me, jer zauvek bit ću tvoj. Te oči, oči jedne žene, sad su ljubav moja, sad su radost moja, ne mogu, ne mogu bez nje. Te oči, oči jedne žene, sad su ljubav moja, sad su radost moja, ne mogu, ne mogu bez nje. Obavezno. Ja mislim da će da uspije. Pa nadam se do maja da smo rešili. Jer je ozbiljna ta neka? Jeste. A? Jeste, jeste. Ale ne smijem da otkrijem. Nemoj. Ja za ljubav nisam znao, bez tebe bejaca. Ti si sunce moga neba, samo za tebe zna. Srce želi, voli me, ljubi me, jer zauvek bit ću tvoj. Te oči, oči jedne žene, sad su ljubav moja, sad su radost moja, ne mogu, ne mogu bez nje. Sad su radost moja, ne mogu, ne mogu bez nje. Hvala lepo. Hvala. Bojane, vrlo uverljivo. Hvala, Dragana. Vrlo, vrlo, vrlo uverljivo i nekako mi stvarno delujete bolje, onako raspoloženije nego prvi put. Zbog očiju jedne žene. Zbog očiju jedne žene, dobro. Tamara, dogovorili smo se da ti budeš prva, tako je, idemo. Srce moje, moja koleginice, šta je drugačije? Hvala ti mnogo. Nema na čemu. Kako ste rekli, imali ste, Bojane, jednu kutiju posle prvog nastupa? Da. Za prijeve. E pa vi sad da nađete onaj šutiks, onaj građevinski kontejner za prijave sada u ovom drugom krugu koje će vam stići. Ja sam sigurna. A Mari i ja smo rekli vi da nastavite da pevete za jedno dva sata, svašta bi bilo ovdje. Pa da, pa da. Svašta bi se ovdje desilo. Svega bi bilo. Svaka vam čast, pevate divno, lako. Ja vam želim svu sreću. Hvala Tamara. Bravo, Mirza, izvoli. Meni se ovo jako dopalo. Evo što koleginica je sve rekla. Vidi se da uživate u tome dok pevate i idemo dalje. Svaka čast. Bravo, bravo. Hvala, hvala, apsolutno uživam, da. Maren? Pa nema šta, GTM će biti i tekako ponosan na Bojana, tako da još da je francuska firma, se zove GTM, to bi još bolje bilo u ovom slučaju ove kandidatkinje, da kažem, koja je ušla u najuži izbor. A dobro, i za nju jedna mala sugestija, neka požuri, zaista slažem se sa Tamarom. Da, apsolutno. Nek se izjašnjava što pre, jer konkurencija će biti sve oštrije i oštrije. Pa dobro, pitanje je ko se ovde izjašnjava, da li Bojan ili... Pa dobro, ja kažem, samo neka ona bude spremna na to da će ponuda biti uskoro mnogo šira, ali dobro, Bojan je, čini mi se, čovjek koji kada reč stoji čvrsto iza toga, tako da... Upravo tako. Tako da...
apsolutno te podržavam u svemu, i u pevanju i u ovom drugom delu posebno. Hvala, Mare, hvala. Sve najbolje. A sada ćemo čuti ko će Bojana da podrži u ovom revijalnom delu. To Žika zna. U revijalnom delu tu je došla gospođa majka Željka Šakić. Molim, nju smo već pozdravili, ispričali smo se prošle. Ja i majka smo se već dogovorili vezano za ovu svadbu. I mi u stvari sad navijamo da ti što duže ostaneš u ovom takmičenju, jer ne bi imalo smisla, stavimo na pola posla. Je li tako? Morat ćemo još malo da poradimo i mnogo mi je drago što si lepo pevao. Ali, pored mene je tvoja nećaka i molim jedan aplauz za Anastasiju Šakić. Naime, ona je od tvoje sestre čerka i ona je rođena u Engleskoj, ne govori baš dobro srpski, pa ćemo mi malo, ja i Anastasija, malo engleski, malo srpski. Anastasija, welcome. Take the microphone. Do you speak Serbian language? Not really, but I want to. Like, I want to learn it. You are born in? Cardiff. And you go to school? Here it would still be like, I think, a primary school, but like their like secondary school is from like people 11 years old and older. Bravo. And you came from England to Belgrade to give a support to your uncle. Bravo. Bravo. And I heard something that you have one wish to came back to live in Serbia. It's really so? Yeah, I really want to live in Serbia. Why? It's cooler than the UK. The UK How is do kind you mean of, cooler? Well, first of all, the UK is kind of boring, and with food, there's like not a lot of options. But like here, first of all, there's like it just like seems much it's like much better. Oh, bacialo, vedi, you are welcome. At first, you make your school. To finish your school, and you can came here to Serbia, okay? Your parents, your mother, you live with your mother in what town? What Gloucester? Bristol. Also? No, Bristol. And Bristol, okay. Pozdravljamo sve naše drugare u Engleskoj. Evo jedna divna devojka koja je došla da podrži svog ujaka, ali muzička podrška dolazi sa ove druge strane. Majka Željka, majka, jesi pevala ti nekad? Nisam nekada. Nikada. Vama za ljubav sam prihvatila ovaj izazov. Ja. A ovo malo i zbog Snajke. Zbog Snajke. Tako je, da je pesma dočeka, to je važno. Tako je, majka, izvolite, majka, ajmo, dozvolite. Evo, bravo, molim jedan aplauz. Samo, izvolite. Dušo, i ti pevaš, i osim... Bravo, evo i Anastasija će da nam peva. Anastasija ne priča srpski, ali će da peva na srpskome. Ma, sjajno. Evo, dragi naši prijatelji, vrlo interesantno jedna, da kažem... Internacionalni hit slušam upravo. Tako je. A pesma se zove, pazite sad ovo, Nema raja bez rodnoga kraja. Aj ga povedi. Želeo bih samo pre što počnemo sa pesmom da pozdravim sve naše ljude širom sveta, ma gde god bili, uz ovu pesmu i da kažem da zaista nema raja bez rodnog kraja. Bravo, bravo. Kako bi to rekli na engleskom? There is no heaven without... Kako se zove rodni kraj? Ne pokušavaj. Birthplace. There is no heaven without birthplace, dragi prijatelji, iz engleske. Zvuči poetsko. Tako je. Ajmo. Ajde, majka! Da, majka! Nema raja bez rodnoga kraja, bez
majku i sestru i sestričinu. Zajka, imamo ozbiljne vode na doženju. Vidim kako to lepa familija. Nema braće, rodni, ne se stara, rodni, ne se porodični album. Ma svaka vam čast i uopšte izbor pesme. Uopšte nismo očekivali ovako nešto, a zvučalo je savršeno. Sjajno. Savršeno. Hvala, bravo, bravo. Bravo, čestitam. Mama se pridružila, je li tako? Mama, ovo je moja sestra, drago mi je, drago mi je da se upoznamo, drago mi je. Došli ste, je li tako, došli ste sa svojom čerkom koja će se, evo, ovako, tako, krenuti, da je svi vidimo, da podržite brata, je li tako? Naravno, naravno. Da podržite brata, imamo, hoćemo ovaj, vas sviđati i dalje, ukoliko brat prođe. Naravno. Obavezno, obavezno. I ovaj snimak svima da pokažete u Engleskoj. Hoćemo, evo, sve čekamo. Da, ovaj snimak svima da pokažete u Engleskoj i da vide. I što rekao Žika, prevedite ovu pesmu. Jeste, i pozdravljamo Stajku buduću. Nismo se Stajka predstavili ovde. Evo, cela familija je došla. Dakle, dobrodošla si, ja sam Starojko. Spremite tamo i vi spremi tvoju rodbinu da vidimo mi kakvi ste vi. Nije pravilno. Mora se premerimo, ali tako, mili? Gospođa Željka, bili ste sjajni, kao i Anastasija, ako sam dobro zapamtio. Jeste, tako jeste, bravo. Hvala. Idemo dalje da vidimo ko je sledeći kandidat. Izvolite. Hvala. Pevala sam ovaj prvi put, sam ovaj, na mikrofonu pevala sa 4 godine na ovaj, dodeli novogodišnjih paketića kod tata u bolnici, pošto mi je tata ovaj, doktor. Stomatolog sam po zanimanju. Pevanjem se ne bavim nešto profesionalno, znači to mi je hobi. I pevam, eto, kad imam priliku, kad mogu, uvek, znači, zapevam. I volim, volim da pevam. Slikanje, to me onako baš opušta. I uglavnom, uhvatila sam sebe da mi se crta i slika kad imam neki problem. I onda me to onako smiruje, odlači mi fokus i tada ostavim ovaj sve. Nemam neke ambicije, znači kako bude, bude. Meni je bitno da se ja lepo osjećam i da to ovaj, sve dobro prođe. Stvarno nemam neke ambicije u tom pogledu. Vesna, sve je prema očekivanjima vašim kod nas ovde, je li tako? Sve, apsolutno, imali ste probu, pevate zahtevnu pesmu, to je bilo na probi u redu? Jest, jest. Jako lepa boja glasa, intonacija odlična, meni se jako dopalo. Sad ide sam, želi da u san, traje dugo do kraja. Aha, sad juri sam, on sanja san, želi noć da ga prati tu. Sam želi da mu san traje dugo do kraja. Dobro veče. Dobro veče. Dobro veče. Ja sam Vesna Denić. Dolazim iz Zaječara, imam 45 godina. Pevaću večeras rock pesmu. Ko bi rekao? Vesno, svaka čast, iz Zaječara, divan grad. Jel se skijaš na Kraljevici kad ima snega? Ne, nažalost ne. Samo popravljaš zube?
Samo popravljam zube. Kaže meni neko Mare... Neko kuće. Kaže Mare, moja zubarka. Ja kažem, ne. A možda žena peva da opusti ljude kada sednu na 100%. Stolicu. Znaš da je bila ona reklama? A noćas ako sluša, nek čuje bol. Da li pevaš? Pacijentima, mislim, da ih malo opustiš. Pevušim, da. Pevušim dok radim, volim, da. Uz muziku, znači kad bude neka lepa pesma, obavezno. Divno. Vidim da pošto si... Pošto radim uz muziku, naravno. Radiš uz muziku. U prošlom krugu si pevala rock i sada, jel se boriš nekako i sa novim trendovima kada ti se nešto ne sviđa, a tvoja deca slušaju nešto što se tebi ne sviđa. Da li utičeš na njihov muzički ukus i kako? Pa, moja deca uglavnom slušaju muziku koja se meni sviđa. Bravo. Bravo, bravo. Znači i autoritet je tu. Htjeli, ne htjeli. A dobro, to je... Ja sam širokog shvatanja, mislim... A koliko su stari oni? Volim da čujem nešto novo. Koliko imaju godine? Dunja ima 18, Danilo ima 11. To ti kaže, znači baš je onako... Izborila si se onda. Bravo, zato i kažem, svaka čast. Hvala. I večeras nam pevaš? Večeras pevam pjesmu Aj ti me iznevjeri od Bijelog dugmeta. Ali obrada teške, ali obrada, da, da, teške industrije. Svaka čast. Izvolite. Hvala. Ti nisi ti više i što mi je najbolnije nikom na svijetu kao meni nije. Liju mi teške novembarske kiše, a ti ne pitaš kako mi je. Jer ti nisi ti.
odlično, Vesna. Jeste vi zadovoljni? Hvala. Jes, može. Jeste. Tamara. Hvala, Draganice. Jedan lep zaokret muzički. I nisi nas izneverila. Nisi. Jesi imala malu tremu, ali već je drugi refren bio mnogo, mnogo bolji. Svaka čast, samo napred. Bravo. Hvala lepo. Mirza? Meni je ovo bilo sjajno. Mislim, onaj ko nema tremu, ta jednostavno laže da je nema ili je dobro prikriva. Svako ko se bave ovim poslom i kad izađe na binu, evo ja mogu početi od sebe, imam dozu treme, uzbuđenja, tako da sve je to normalno. To je svakim onako sljedećim nekim izlaskom na binu sve manje, ali uvijek će da postoji. Tako da ja ti čestitam, bilo je ovo zaista sjajno. Bravo. Hvala. Bravo, Mare. Jako interesantno, Vesna, ali ja slušam, vidim da ti je Goran Bregović omiljeni autor i na osnovu onoga što će biti kasnije u revijalnom delu, što je potpuno razumljivo, naravno, u odnosu na opus koji ima, ali ja te i gledam i slušam i ja bi toliko volao čujem neku Zaninu pesmu u tvojoj interpretaciji da... Isto sam pomislio. Eto, znači sljedeći put znaš šta ti čini. Sad ti meni slušaš misli. Razmisli o pesmama grupe Zana. Oni imaju baš onako sjajan izbor pesama i velikih hitova i mislim da bi tvoja boja baš onako tu bila potpuno adekvatna. Hoću. Kad muzički znalci to kažu, ja se nadam da će zaista Vesna razmisliti, a naš čeka revijalni delo i da čujemo, Žiko, ko je tvoja gošća? Moja gošća je njena sestra, Ostrica. Molim jedan aplauz za Jelenu Pak. Zdravo, Jelena. Zdravo. Sestra je došla da pozdrži sestru. Inače, Jelena se bavi diplomirani... Naturopata. Naturopata. Da. I predsjednica sam udruženja žena Žuto uže. Jeste. Kako Žuto uže? Znači, to je jedna skraćenica. Uže stoji za udruženje žena endometrioza. Dobro, uže je simbol nekog udruženja. Da, žuta vrpca je internacionalni znak za tu bolest. Zapravo su u pitanju sve bolesti reproduktivnog sistema žene. Znači, od puberteta, problemi sa kojima se žena suočava do postmenopauze. Jeste. Stvarno? Da. Nisam znao za to. I ovdje piše... Kaže, žuto uže koje se bavi problemima reproduktivnog zdravlja žena. Aha, to je vezano za trudnoće. Tako je. Puno imamo članica koje ne mogu da ostvare trudnoću, puno imamo žena sa jakim simptomima menopauze, pubertetskih akni, cistimioma i svih onih što... Vi to radite kao savjetovalište ili imate neke metode? Mi radimo kao savjetovalište, radimo sa puno lekara, specijalista za različite oblasti. Ja kao naturopata se bavim također time sa prirodne strane, znači unapređujemo neke životne navike, koristimo tradicionalne neke medicine. Ima psihopata, ima... Nisam čuo naturopata, to nisam čuo. To nije bolest, znaš to. To nije diagnoza. Čekaj, polako. Kad pričamo patija koju ima... Grčkure, da. Jeste. Koren. To ona ima, to sugerira na neku bolest, na neki problem. Tako je, patiti. Jeste, a ovo je naturopata, vi... Patite, od čega patite? Znači, od prirode. Da, priroda, tako je. Znači, sve prirodne metode rešenja nekog problema. Znači, bolest nije neka terminalna dijagnoza, već je samo znak upozorenja da treba da možda promenimo smer kretanja. I onda tu uključujemo, menjamo ishranu, menjamo neke životne navike, uvodimo suplementaciju, tako dalje. E, pa sjajno. Eto, vidiš, Mare? Vidim. Ja i Mare, u stari nama se živ popravio, samo smo malo promijenili navike. Znate koje smo mi imali opasne navike? Mogu da zamislim. Ne, nismo obi. Mnogo smo radili. Imamo mi dosta nekih navika ovako, nekad moraš malo i đavolu da daš, brate, ne smiješ da pustiš đavola svog, on da gladuje, jer on posle kad bube zni, kad izleti i napravi štetu. Mora malo da ga raniš, onako da kašičicu stalno i on je miran. Ali ovo, ja i Mare smo imali jednog ozbiljnog đavola. Ali on se prejedao više puta i sad smo ga metnuli dijetu. A to je ovo što smo imali naviku da idemo po ove biblioteke. Znate te biblioteke tamo? Da, opasno. Jeste, tu smo mi malo i onda smo odlučili da naše đavolove malo stavimo na dijetu. To je bibliotekopatija, da znate.
Evo, malo, malo, evo. Ali generalno svaki čovjek ima test, tako da je to sasvim. Inače ste magistar muzike. Jeste. Sjajno. Da. I evo, mi smo cijela jedna muzička porodica, a i cijela porodica je to i u medicini. Tako da volimo da pomažemo ljudima i da se ljudi dobro osjećaju. E, bravo. Upravo to i mi radimo sa ovom emisijom. A u to ime ćeš ti da se priključiš svojoj sestri, izvoli. I sada ćemo da čujemo onu pesmu koju je delimično već Mare i najavio. To je pesma koju je radio Goran Bregović. I kaže, čekala je, čekala dragog čitav dan. Žuto uže, pomaže. Kad imate problem sa dragom, pomažete i ovima što čekaju dragog po ceo dan. I to su ljubavne boli. Tako je, znači vi savjetujete i po tom pitanju. Jest. Evo, žuto uže i pesma Čekala sam čekala, Rokaj! Čekala sam, čekala sam, dragog čitav dan. Da mi noć osvrati, ljubav da mu dam. Uzalud ga čekam, on je nam ljut. Čekaću ga, čekaću ga, makar uzalud. O, dragi, stoj, stoj. Čekala sam tebe cijelu noć. Iako sam znala da mi nećeš doć. Poljubit me htio, a ja rekla ne. Čekaću ga, čekaću ga, jer voli me. O, dragi, stoj, stoj. Lečite, pomažite i nikako nemojte da prestanete da pevate i da nikako. Pevate. Tako je. Izvolite, hvala. Izvolite. Vidimo hvala se na kraju emisije. A naš poštovani gledalci čeka posljednji kandidat za večeras. Hajmo da pogledamo ko je. Prvo sam počeo da sviram. Malte ne paralelno je to bilo jedno i drugo, ali recimo da sam počeo prvo da sviram i to rock muziku, ajde kažemo zabavnu muziku, i kasnije me je taj moj ujak uvukao u svadbarsku priču i onda je to bilo kraj. Onda je to već na potpuno jedan drugi način sam se bavio muzikom. Kad je u pitanju sport, to je bio karate, onako u to neko vreme kad sam bio mlad. Ono, stvarno to je, dosta sam uspeha imao u tome i za malo nisam i ostao i profi u tom smislu. Mogli smo svašta. Da nismo skrenuli levno, možda bi bolje bilo desno, ali to nije ništa. Mislim, bitno je kako se čovjek osjeća. Ja se dosta dobro osjećam. Onako, radim, sviram, družim se sa ljudima. Imam te godine koje imam. Ne žalim se previše. Želim da otpevam nešto za široki auditorijum, na primjer. Na primjer, to želim. I eventualno, nikad se ne zna kad je upitano što te više ljudi vide, to je bolje. Ja sam Dragan Subotički, imam 65 godina.
Dolazim iz Bečeja, jednog mesta pored Novog Sada. Nije daleko od Novog Sada. Oženjen sam, imam tri čerke velike, evo jedna je tu sa mnom. Prvo, bravo za ove tri kćeri, znaš. Hvala. Hvala. I bravo za to što si to sve lepo, ti to sve to voliš da se ženiš, ali voliš i da ispoštuješ to, jel? Pa to je pošteno, pa, pazi. Jeste, da. Bolje se ženiš nego da varaš ženu i budeš samo s jednom. Kao, dobro, tako? Ali davno je to bilo. Samo jedan život ima i rudo ga bacan. Jer za volje jednu ženu, ženu koju sanjam. Samo jedan život ima koji nisam pio. Jer za volje jednu ženu koju nisam svio. Dobroveče svima. Dobroveče. Ja sam Dragan Subotički, kao što smo čuli malo pre. Dolazim iz Vojvodine, iz Bečeja, iz jednog mesta kraj Novog Sada, iz Varošice jedne. I sve vas pozdravljam. Hvala lepo takođe. Hvala lepo. Dobroveče, Dragane. Evo me. Dobroveče, jeste li dobro? Jesam, držim se. Šta u Bečeju kažu nakon vašeg nastupa od prošle godine? Šta kažu u Bečeju? Pa ništa, sviđa im se ova emisija. Dopada im se. Dobro, znači dobri su komentari. Nisam vas razumio. Dobri su komentari. Jesu, apsolutno. Vidim da ste onako, imate dosta zanimljivu biografiju, pa sam htio baš da pitam vezano za karate. A prije svega, naravno, evo sad sam komentarisao kako sjajno izgledate za 65 godina. Pa ja bih rekao 50-ak da imate negdje tako, onako. Tako da, lepo. To je zaista kompliment s naše strane. Za karate, to uvijek me zanimalo. Kaže crni pojas, dan jedan, dan dva. Šta znači to dan prvi, drugi? To znači, to su stepeni. Kao recimo kada krene od žutog pojasa pa nadalje, to isto važi za crni pojas, samo nema više boja, nego su stepeni u pitanju. Znači, prvi stepen je prvi dan, drugi stepen drugi dan i tako. E, dobro. I dokle to ide? Koji je stil karate, da. Aha, dobro. Drugi put ćemo to. Drugi put o tom. Recite mi, šta ćete nam pjevati? Pa izgledat ću večeras samo ja pevati baladu. Uglavnom, ovo su sve bile malo žešće pesme. Ja ću pevati večeras od Željka Šašića pesmu koja se zove Vežite mi ruke. Sjajno. Bravo za izbor. Samo jednu volim ja, želja me izludela. Drugoj moram da se dam, jer ne mogu više sam. Drugoj moram da se dam, jer ne mogu više sam. Vežite mi ruke te, grle koju ne vole. Ej, drugari, ko to sve kvari, lošeg vina past. Gledajte, ej, drugari, ko to sve kvari. Miroslav Tomazović, kum. Tako je. Radite zajedno u bendu. Radimo zajedno, tako otprilike 5 godina. On svira klavijature i peva, a ti? A ja sam pevač. Ej, peva na jedan poseban način u ukazu. Jeste, jako emotivno i stvarno. Baš je onako izneo muški. Jako mi se dopada stvarno.
samo jednu želim ja. Želja me izludela, drugoj moram da se dam, jer ne mogu više sam, drugoj moram da se dam, jer ne mogu. Hvala i vama, Mare, da ubeležimo u statistiku. Čini mi se da prvi put slušamo ovu pesmu. Da, neverovatno. Da. Odlična je pesma, yes. Marina i Futa, naravno, sjajan dvojac autorski. I vrlo interesantno si ja otpevao, Dragane. Briljirao si u refrenu i pokazao si zapravo da si ti jedna pevačina. Hvala, tako hvala. Da ja ti savjetujem i u buduće da biraš pesme gde taj tvoj raspon uopšte i energija koju posjeduješ i u pevanju, pretpostavljam kao i u karateu, da to ispoljavaš što češće, jer to jako dobro zvuči. Hvala lepo. Bravo. Vrlo lepo. Tamara, izvoli. Da, da, da se nadovežem, jer je već glupo, toliko mi Mare čita misli i mladi kolega je krenuo. Mi se jako dobro slažemo zapravo ovde i uživamo. Ponovit ćemo. Zovi nas opet, molim te, Žika. Ne, ja, Žile, ja ću to na kraju emisije ti kažem. Ja ovde postajem noga od stola, jer tebi se sigurno kvari nešto svako malo ovde u studiju. Ja imam sve alat, znači nema potrebe. Ti samo mene, Mare, ti imaš ovde levu, desnu kutiju, samo menjam ovog u sredini. Znači to, jer ja sam mislila da ja imam tapiju na suze, ali očigledno nemam. Znači ovde toliko ima emocije i ljubavi. I vama hoću da kažem, pričala je moj kolega o vašem izgledu, što moramo da napomenemo, osim pevanja. Da li je to spoj sporta i ljubavi što vas kroz život tako prosto... što vam duh izbija, pa ste tako mladoliki. Dakle, malo šudna kombinacija, onako sportski, voditi zdrav život, ali biti... Nisam jedini, sigurno nisam jedini. To znači da đavolka lepo trenirate i da nemate neke patije. Svaka vam čast, divno ste pevali, lako ste pevali, ja vam želim sve najlepše. Bravo. Mirza? Sjajno, onako energetski nabijeno, tačno i ono najbitnije, najvažnije od svega, je što sam vam vjerovao svaku riječ. Eto, to je. Bravo. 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 Divno. Bravo. Verovat ćemo i sada, je li tako, Žiko? Tako je. Ja sam u toku pesme već predstavio Miroslava Tomazovića, kuma našeg dragog Dragana. Zajedno sviraju u bendu i dali smo onako lepe komentare. Odavde zaista si, evo, iskreno ti budem, i mene si natereo baš da te slušam. Hvala. I to onako sa pažnjom, bravo. A ovde pored mene je tvoja, u stvari, srednja čerka, je li tako? Molim aplauz za Jelenu Terzovski Bošković. Tako je. Jelena, dakle ovako, ustanovili smo da ovaj vragolan ovde je iz tri braka, ima tri čerke, je li tako? Tako je. Ti si čerka iz drugog braka. Tako je. Prošli put je ovde bila čerka... Iz prvog. Iz prvog. Ne, bila je najmlađa čerka. Ne, najstarija. Najstarija je bila. Tako je, ja sam srednja, najmlađa će... Najmlađa će da dođe... To ćemo videti. Možda sledeći put. A čekaj, se družite vi, možda dođete sve tri zajedno. Pa ne baš, ali da. Kako bre ne baš? Pa dobro, ne baš tako često. Pa će družiti ova mlađa, koliko ima godina čerka? Tvoja sestra? 25. Se družit će? Pa s njom, da. A sa starijom?
Pa sa starijom ne baš, ali... Što? Pa život. Kakav život, šta? Pa šta ona ima s tim ovaj... Šta ona ima na tebe, se ljuti, šta? Ne znam ja, ajde, nije važno. Ha? Nije važno. Nećemo sad o tome. Ma ne, ljutiš se, ništa. Sve je okej, sve je super. Sve je super. Moraš to da poravnaš, Dragane, deca da se druže, brate. Dobro, to što žene baš ne može se trpeti, to nema veze, to je razumljivo. Ali žene, šta, deca može da se druže. Ali tako je, se slažete sa mnom. Evo i devojka, ali tako? A naravno. Vidi, to je tvoj zadatak. Apsolutno. Time da se pozabaviš malo. Morat ću. E, pa dobro. Inače, Jelena se nekada bavila pevanjem. Da. Sada imate bebu, tako? Pa, devojčicu, godinu dana, mislim bebu, da. Da, ćerkicu. Ima darila si, ne pevaš više? Pa ne. Za sad ne, ne. Koliko imaš godinu? A ovde piše, već si napisala. Pa dobro, tu još godinu, dve, ti će stekneš punoletstvo i možeš da se prejaviš za ovu emisiju. Jer mi maloletnice ovde ne primamo. Aha, dobro, dobro. E, pa dobro. Ali evo jedna, kao jedna starija maloletnica, ti ćeš sada izađeš pored tvog oca i da vidim šta ste nam spremili. Čekaj da im. Ajde ti slobodno kreni. Godinama. Dino Merlin i Ivana Bancic. Sjajno. Evo, dragi naši gledalci, još jedan vanvremenski hit koji su otpevali Dino Merlin i Ivana Bancic. Godinama Varao si me. A, to su tvoje pesme lične. Ne. To tvoje žene pevaju. Ili ko peva to? Moguće. Pa, moguće. Hajmo aplauz. Godinama si me varao, ali nema veze. Šta sad to? Ti znaš, Žile, kad naš čovjek pita Arapina, kaže, je li bre, majki ti, kako ti, mislim, s četiri žene, kakav je to život, mislim? Pa kaže, isto ko i vaš, samo se mi ne krijemo. Bravo. Ajmo! Ajde! Miči u snama, jer ovo nije ni vrijeme ni mjesto za to. Nešto je u nama, do pola sveto, a od pola prokleto. Nije sreća, para puna veća, to znaju oni što je imaju. Nema puta, od tijela do tijela, duše jedna drugoj putuju. Godinama varala si me, znam kad i s kim i kako vam trebao. Godinama, najdalji put vam to, ne bude fair, ne bude iskreno. Čuje pozve, svaki naš korek je put koji moramo preć. Biće bolje za oboje, ako prešutimo ono što htjeli smo reći. Živi život između dva straha, bez jedno te ne predaha. Sluti kada će to biti muk, kad volira te glas koji nema zvuk. Godina, ma varala si me, znam kad i s kim i kako vakno. Ne zadnji put na to, ne bude te, ne bude iskreno.
Dragane, odlično, ali Jelena, vama moram da čestitam i upravo to što je Žika rekao. Kad bude bilo punoletstvo, ja mislim da se Jelena kvalifikovala. Apsolutno za emisiju. Izvanredni ste bili, sigurno se slažu i Mara, i Tamara, i Mirza. Apsolutno. Bravo, bravo, sjajna podrška. Izvolite. Izvolite, vidimo se na kraju emisije koju će uskoro uslediti zato što smo videli i čuli svih pet kandidata za večeras. Sada ćemo se podsjetiti kako su oni pevali, žiri će da glasa, nakon toga publika. Pa onda vi, poštovani gledaoci, putem naše Facebook stranice Nikad nije kasno, ali pre svega toga, ajmo da uživamo u večerašnjim pesmama. Gdje je od moga oka sakrili? A gdje su ti kovači moje sreće, sad ste zastali? Drugarice, prohodnice, šta učiniti? Šta ti znači u životu šaka ljubavi? Te oči, oči je žene, sa su ljubav moja, sa su radost moja, ne mogu, ne mogu bez nje. Godine prolaze, laze mi ne dolaze, ne mirišu mi zubuli, aj dive iznevjeri. Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama, samo iz zdravih vinograda, od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Bravo za Armana, Draganu, Bojana, Vesnu i Dragana, koji su nam večeras pevali u ovom još drugom krugu. Žiri, ja se nadam da je bilo teško. Mislim, bar očekujem da je bilo teško, jel da? Ozbiljan karakter su je svako pokazao zaista i vrlo su specifični i vrlo različiti. Jedva smo se odlučili i tu smo se malo jedan, drugi, treći, peti. Pa mi onda rekao Mare ima i vraćanja da me malo vrati u život, pa ima i ovoga, pa ima i onoga, pa... I sad moram da kažem dva imena. Tako je. Ograđujem se, moramo da kažemo dva imena. Vesna Zubarka, slatka. Vesna! Vesna. Krug jer i... dame imaju prednost, da. I Arman, Strongman. Arman! Bravo, Strongman! Hvala žiriju, poštovana publiko, telefone u ruke. Dragana broj 1, Bojan broj 2, Dragan broj 3. Glasajte za to vreme. Ja ću, Mirza, ono što nismo na početku završili, tebe pitati kad konačno ćemo imati taj beogradski koncert. Nadam se što prije. A to je? To je možda na jesen. Mislim, jer vas 100% će biti na jesen. Da, to je. Mirza, zaslužio si. Imam jedno pitanje za Tamaru. Može. Do sada je snimljeno oko 200 emisija radne akcije i 200 kuća je renovirano, kuća porodica koji su zaista bili ugroženi. I mogu ti reći da zajedno sa mnom spadaš u voditelje koji su se najviše isplakali u svojim emisijama. I jedan pozdrav za tu divnu emociju koju nosiš. Pozdrav za tvoju porodicu, ali hoću da isto da naglasim, evo, u proseku jedno pitanje, ovako, u proseku, to renoviranje, ja sam gledao te emisije, volim da gledam te emisije, jer volim da gledam te ljude koje vi obradujete i onu dečicu i zaista ima sudbina koje i zaista činite jednu divnu stvar, ali to sve naravno košta i tu ja sam normalno, to i naši gledalci znaju da tu iza vas stoje obično neki sponzori koji
daju vam materijal, možda i radnike, ali koliko košta, recimo, u proseku jedno renoviranje kad bi onako to čovjek platio svojim novcem? U proseku košta oko 50.000 evra. 50.000 evra i jedno... Roba, da, i ruke, i sve, jeste. Zavisno, negde ima više, negde manje, gledao sam. A kad kažemo da je to 200 emisija... 10 miliona. ...puta 50.000 evra, to je 10 miliona evra. Bravo i za sponzora i za Tamara. Bravo. I hoću da pozovem, zaista vredi pomenuti i te, da kažemo, oni to naravno rade u ovom svetu marketinga da bi svoje normalno firme prezentovali na tržištu, da su dobri materijali, ali bez obzira na tu korist, da kažem, koju oni imaju posrednu od toga, ipak je to jedna velika stvar i ne znam koga, sad hoću zaista da pomenem ko to učestvuje zajedno sa tobom i tvojim suprugom i u celom tom projektu. Jeste, sada nam je glavni sponsor Maksima, tu je Forma Ideale, Sunce Marinković Stolarija, Minoti Keramika, Roda, USAID, stvarno je puno njih. Mislim, svi su podjednako. Hvala ti mnogo na tome, Žika hoće da mi uzme posao. Ne, to je očigledno. Hoću da pohvalim te ljude. Još jednom, ima jedno... Još jednom rekla si, kako se zove? Prvo je bila... Maksima. Maksima, oni šta prave? Građevinski materijal. Građevinski materijal. Pa onda je Forma Ideale, nameštaj, keramika, Minoti, Sunce Marinković. A to je Mićko? Jeste, Mićko. Mićko, Minoti, pozdrav! Jeste. I zaista, ova emisija ne bi, ti si u pravu potpuno, ja se šalim malo, zato što si mi rekao, moraš da dođeš nasmijena i raspoložena. I stvarno jesam, mi ne bismo postojali bez sponzora. Znači, može da postoji želja, može da postoji sve, mi živimo u ovom vremenu kakvom jeste, bez ljudi, dobre volje. Da budemo do kraja iskreni, ne bi postojali ni sponzori da nisi ti ta koja vodiš tu emisiju, to sam duboko ubeđen u to i baš si pravi čovjek za pravo mesto. Evo jedan primjer kako se sve to uveže i može da se zatvori taj magični krug. Sa jedne strane jedna dobra želja koja je potpomognuta ljudima koji to razumeju i onda na kraju se dobije u stari projekat. Win-win kombinacija, da. A to je pomoć tim ljudima i stvarno sjajne i moje duboko poštovanje. Hvala lepo. Da nije Vojvoda Serdare, ali vi već znate da je ovo omiljena emisija mojih roditelja. Tako da je moj tata ispunio svoju novogodišnju želju, jednu od 10 što sam bila kod Žika, što sam upoznala Žiku. Mareta već znam i ovaj Draganu. Evo i Mirzu ovog puta, jedva čekam koncert. Hvala vam samo napred. Vi vrlo dobro znate koliko ste gledani i koliko radujete ljudi. Svaka vam čast. Hvala i vama. Tako je. E, sada vidimo... Šta je publika rekla? Tako, šta je publika rekla? Ajmo da vidimo. A publika je rekla, kao što vidite, da Dragan Subotički ide dalje. Bravo, čestitam! Dragana i Bojan idu na glasanje Facebook 48 sati. Vidimo se sledeće nedelje. Laku noć! Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno.